O disleksiji se danas jako malo govori, iako statistike kažu da je ima 10% dece bar. Reč je o poremećaju čitanja, kao i razumevanja toga što se pročitalo, a upravo je jedna niška organizacija pokrenula inicijativu da test na disleksiju bude obavezan u trećem razredu osnovne škole. Sa mnom u studiju je upravo inicijator ove ideje, predsednik udruženja Naučime, Milan Petrović. Dobrodošli u studiju Južnih vesti. Hvala, bolje vas našao. Sa mnom je i doktor i predsednik Saveta za zdravstvo, Branislav Tiodorović. Dobrodošli u studiju. Bolje vas našao. Milane, da krenemo od vas da prvo objasnimo gledaocima na koji način deca koje imaju disleksiju vide tekst. Pa ovako, to je jedan vrlo širok spektar i radi se, ja ne bih rekao poremeću, nego jednostavno jednom drugačijem načinu na koji mozak percipira informacije. Deca koje imaju disleksiju imaju dvostruki problem. Oni moraju da ulože dodatnu energiju da bi pročitala tekst ispravno, a dodatnu energiju posebnu kako bi tekst apsolutno pravilno razumela. U tome dolazi do celog niza problema koji se spolja vrlo često i ne vidi tako lako. Jedna od manifestacija je da oni mešaju slova, orijentišu slova na različite načine kada ih pišu. Ali s druge strane, najlakši način da vidite da li neko ima ili nema disleksiju je da ga prosto pitate da vam objasni šta je tačno pročitao. Jer se kod njih mentalna slika onoga što je rečeno u rečenici zapravo ne formira na isti način kao i kod ostale dece. A s obzirom na to da se o tom problemu jako malo govori u javnosti, kako ste vi došli na ideju da eto pokrenete tu inicijativu da se test uvede kao obaveza? Pa upravo to i jeste razlog zašto smo se i okupili i dali tu inicijativu. O tome se vrlo malo govori, a u medijima postoje različite slike, već smo govorili o tome kako nije to uvek, ne dolazi to uvek od nekog profesionalnog izvora i onda se od toga stvara jedna stigmatizacija. Pre svega, disleksija nije problem koji, kako da kažem, neizlečiv i koji obeležava nekoga doživotno. Naprotiv, to su jako inteligentna deca vrlo često sa kojom samo treba raditi drugačije. Mi smo našu inicijativu i naš film koji smo na aprila meseca prikazivali u Kupini i nazvali Heroji uče drugačije, jer mi kao nastavnici i ljudi koji se bavimo obrazovanjem znamo da jednostavno to što su oni drugačiji, njih ni na koji način ne treba da ometa u njihovom pravu da imaju kvalitetno obrazovanje. Gospodine Tiodoroviću, da li je do Saveta stigla ova inicijativa? Da, stigla je i ja moram da izrazim oduševljenje da imamo tako aktivnu asocijaciju, odnosno udruženje. I bilo bi dobro da našem gradu i u drugim oblastima i drugim problemima koje imamo u oblasti zdravstva, obrazovanja i ostalima, imamo tako aktivne ljude koji su spremni da pomognu u stvari i da se bore za nešto, da budemo što bolje društvo, što uspešnije društvo, a što je vrlo važno, da nam deca budu što zdravija, što uspešnije u školi. Dakle, ovo je stvarno izuzetan problem koji se inače u razvijenom svetu prepoznao i gde se sprovode određeni postupci testiranja koje omogućava da se kasnije u postupku to eliminiše. Ali moram da kažem da mi, dakle, se nalazimo na putu da to počnemo da ugrađujemo u sistem i ja se nadam, prvo, da ćemo mi na Savetu za zdravlje grada Niša doneti pozitivnu odluku i to apsolutno skoro da sam siguran da ćemo to jednoglasno usvojiti, predložiti dakle da se uvede kao test najverovatnije od trećeg razreda je ova disleksija, a to je disgrafija, to je i diskalkulacija, ne mora biti potpuno povezan, ali može imati i zajedničko izvorište, što bi rekli ishodište, da se nešto tako uradi i da predložimo da takođe, mislim i Savet za obrazovanje grada, takođe to usvoji i da onda svi zajedno, i lepo je rečeno u dopisu koje smo dobili, da Niš bude inicijator toga u Republici Srbiji, da Ministarstvo obrazovanja donese odluku da je sastavni deo testa za decu u određenom uzrastu, da se napravi tako nešto, da bi se dobrom ranom dijagnozom i uspelo da obezbedi dobro lečenje, bolje rečeno ispravljanje, ja ga ne bih nazvao bolešću, jer i to je vrlo važno koji ćete izraz upotrebiti, jer ovo je dakle i psihološki problem, ali i sociološki problem. Kasnije ćemo malo i o tome, jel vi imate neke informacije zbog čega taj test do sada nije bio deo obaveznog sistematskog pregleda? Pa vidite, profesionalci su najpozvaniji da kažu u svojoj oblasti šta treba da se radi. Ja ne mogu da krivim ni obrazovanje, ni ti ljude u obrazovanju, pa mogu da kažem da lekari ono što rade sa logopedima,
u smislu onog predupisa u prvi razred ima nekog smisla, ali ovo je dopuna toga. Dakle, nije postojala neka namjera da se nešto izbegne, ne. Nego jednostavno se nije prepoznavao problem. I ovo je dobar korak, ja ponovo kažem, moram da izrazim svoje i oduševljenje i poštovanje prema inicijativi, da ovaj dobar korak iskoristimo, da stvarno se preduzmu sve mere, da tako i deci pomognemo. Milane, možemo sada malo da pojasnimo kako se radi sa decom kod koje se utvrdi da imaju disleksiju? Ja bih pre toga, ako mogu, samo na kratko da se nadovežem. Jedan od razloga zašto vrlo verovatno takav test nije još uvek uveden kao deo je što se u praksi dešava jedan, i lepo je istakao gospodin profesor, da je u pitanju sociološki problem. Dakle, kada dete dođe u prvi razred, neka deca već znaju slova, neka druga su došla i tek uče. U drugom razredu ona koja su znala slova već skoro tečno čitaju, ona koja su učila oni već sriču. Tek u trećem razredu vi možete da utvrdite da neko dete ima problem i da uopšte ne može da razume pročitani tekst, dok ostali njegovi vršnjaci mogu. Onda, nažalost, dešava se nešto što je stigmatizacija i u porodici i u kolektivu, gde to dete bude okrivljeno da nije vežbalo dovoljno, da ne pazi na času, da možda ima poremećaj pažnje, ko zna šta sve nije u redu, a u suštini možda je problem samo to što mi za ovaj problem nismo toliko znali. Da, čak i roditelji sami ne žele da priznaju da njihova deca imaju. Apsolutno, ali i mnogo razvijenije zemlje od naše, evo ja sam skoro bio na BET konferenciji u Londonu, oni su tek pre 6-7 godina uočili ovaj problem i počeli da ga rešavaju, ali poenta je da su počeli ozbiljno da se time bave i da to sad već kod njih daje neke rezultate, jer su sračunali da te deca uopšte nema malo i da njihovo učešće, to jest neučešće u obrazovnom sistemu, pravi velike posledice. A možemo sada samo malo da pojasnimo šta se radi sa decom kada se otkrije da imaju. Zapravo taj problem se vrlo lako može rešiti samo drugačijim pristupom u nastavničkoj praksi. Postoji nekoliko stvari koje toj deci smetaju i koje njima odmažu pri čitanju. Refleksija je recimo jedan veliki problem. Na vašem papiru slova su crne boje, na beloj podlozi njima ta refleksija jako, jako smeta. Jedan najobičniji komad one plastike koju obično koristimo za korišćenje, ono najjeftinije u kopirnicama, kojim oni mogu da smanje tu refleksiju, njima značajno pomaže da čitaju. Takođe, ako tekst ima veći prored, krupniji font, ili ako je u boji, ili ako je makar samo papir ne beo nego u boji, to njima značajno olakšava čitanje. Postoji ceo niz metoda koje mi kao nastavnici i učitelji mogu da potrebe da toj deci olakšaju i pomognu da oni savladaju čitanje. I kako da kažem, to je proces koji može da da rezultat da nekoga zaista opismenite, da neko zaista zna da čita na kraju i da nema problem sa disleksijom, iako ga je inicijalno imao. I to je zapravo naš osnovni posao. Gospodine Teodoroviću, šta mislite, zbog čega eto roditelji sami ne žele da priznaju da njihova deca imaju problem i sama deca možda ne žele da se požele da imaju neki problem pri čitanju? Pa to treba razumeti. Znači, svaki roditelj smatra svoje dete najvažnijim u životu. I on smatra da je njegovo dete apsolutno idealno. A to je i njegova slika. Znači, ako bi priznao da nešto kod deteta nije u redu, bilo na koji način, više ili manje, nešto što se može otkloniti, on bi znači priznao da i on ima taj problem. Iako ga nema. Verovatno ga nema. Znači, treba shvatiti to čisto psihološki, da jednostavno ljudi se poistovećuju sa svojim detetom. Kao što se i dete, kako raste, poistovećuje sa svojim roditeljima, s majkom, sa ocem, normalno uvek gledajući one najpozitivnije strane. Dakle, treba da shvatimo jednostavno da roditeljima treba dati slobode. Da se slobodno ponašaju, da svoje dete gledaju ne kritički, ono što bi rekli kritizerski, nego najobjektivnije i da vide zašto je napravio neko slovo preskočio, zašto je zamenio neko slovo. A to ne piše u tekstu. Znači, to već treba da mu bude povod da se angažuje i evo, upravo kod profesionalaca, da kaže, ajde vidimo šta to treba da uradimo. I to je izvanredna stvar o kojoj možemo, pazite, ta deca, njih malo nije 10% populacije, to je procena nekakva i u svetu prisutna. Znači, nismo mi neki izuzetak, to je u svetu. Ali, pazite, među njima ima vrlo inteligentne dece. Kad uradite testove inteligencije sa njima, ispadne da su oni apsolutno na nivou, pa čak i iznad nivoa. Znači, da li smemo da izgubimo tu decu?
Da li će ona početi, na primjer, tamo od petog razreda, kad se malo više tekstova čita, kad se prepričava, kad se radi matematika, kad se grafološki prikazuju mnoge stvari, kako se pišu slova, najozbiljnija. Znači, kad imaju mnogo težu literaturu koju treba da obrade, da ta deca počnu da zapostavljaju školu. Zašto? Da bi izbegla taj sudar sa time što ne mogu da reše. Znači, treba, vrlo je važno pomoći im. Jer ako to pomognemo i uspemo da shvate da mogu da čitaju, i ne samo da čitaju, nego da mogu normalno da prate tekst, da imaju predstavu o tome. I s druge strane, primjer matematiku, da ne izbjegavaju zato što je teška matematika, nego zato što imaju tu diskalkulaciju takozvanu, da je ovaj postoji jednostavno nerazumevanje brojeva. Znači, ako to uspemo, možda smo otkrili novi talenat koji će u nekoj drugoj oblasti, znate, ja znam za neke od naših pesnika, da u početku nisu mogli da, ni da govore čak. Znate, kad pitaju za nekog Dušan Kosić je progovorio u četvrtoj godini cele rečenice. Dotle nije teo da govori. Veliki pesnik. Naprimjer, ili takve situacije. Treba roditeljima jednostavno otvoriti vrata. Ona su otvorena, ali još širom ih otvoriti i reći im slobodno. Potrebno je da svoje deci pomognete. A decu osloboditi opterećenja. Da vide da postoje takve pojave. To je normalno. I da prema tome sa tim, a tu je mnogo važno angažovanje i prosvetnih radnika, učitelja, učiteljica, nastavnika, već da, petog razreda. Tako je. Vrlo važno da i oni tu, nije dete lenje, nije telo da nauči, nije telo da shvati. Ne. Da mu pomoći, zašto nije moglo to da shvati. Hajde da to otkrijemo na vreme i tom dobrom ranom dijagnozom dođemo do ranog izlečenja, kako bi to lekari rekli. Milana, vi ste pomenuli da imate savjetovalište koje bi trebalo da pomaže roditeljima i deci koja se sa tim suočavaju. Kako su vaše iskustva u razgovoru sa roditeljima, sa decom? Kako su oni reagovali na to? Pa da, u okviru ovog projekta javnog zagovaranja koje je podržala Trag fondacija, mi smo napravili web sajt herojuči.rs i stalno smo u kontaktu sa roditeljima koji su nam rekli ili da imaju ili da u svojoj okolini imaju nekoga ko ima disleksiju ili dete za koje sumnju da imaju disleksiju. Roditelji se javljaju i upravo traže tu pomoć da utvrde da li dete ima ili ne, zato što znaju da negde postoje tretmani koji mogu da se primene na detetu i da jednostavno kada znam šta je problem, onda mogu na neki način da ga tretiram. To je upravo ono što nam kažu i prosvetni radnici s kojima smo mi u kontaktu. Postoji individualni obrazovni plan, ali ja kao nastavnik nemam pravo da ga napravim ako roditelj ne da saglasnost. Znači ja ako i primetim da dete ima disleksiju, bez saglasnosti roditelja ne smem da sastavim drugačiji obrazovni plan. S druge strane, ako roditelj tako nešto ne zna, ko tu treba da donese onda odluku, onda nekako dete ostaje samo i marginalizovano, a zapravo sa problemom koji je vrlo lako rešiv. Vi onda imate dete koje u prvom, drugom, trećem i četvrtom imalo jednog učitelja, vrlo često se to i ne primeti. Recimo mi imamo u tom filmu drugaricu koja je upisala uredno studije, redovno kao student programiranja, koja je prva četiri razreda, roditelji su videli učitelje, hvalio kao najbolju u odeljenju, zato što je njen mozak premostio da memorijom nadoknađuje problem u čitanju. Dakle, ona čuje jednom, upamti ceo tekst od pet strana, i reprodukuje ga malte ne od zareza do zareza. E onda dođe peti razred, onda dođu nastavnici, onda dođe veći broj predmeta, eksponencijalno poraste količina literature i ceo sistem se ruši. Zato je upravo i bitno da već u trećem razredu, jer to je idealno, mislim, međunarodne institucije su tako rekle, iskustvo da je tada idealno otkriti tako nešto i onda imate ceo treći, ceo četvrti razred da na tome radite i da kako treba uđete u peti razred na kraju krajeva ako treba i sa tim individualizovanim obrazovnim planom. Nišlije su u prethodnom periodu mogle da vas podrži kroz peticiju koju ste pokrenuli za uvođenje tog testa. Kakva je bila njihova reakcija? Kakav je odaziv bio njihov? Pa, postojalo je veliko interesovanje. Ja sad moram da kažem da smo mi na neki način od te peticije malo i odustali zbog toga što je neophodno prikupiti jako, jako veliki broj potpisa, pa to nekako ispadne kao da hoćete da menjate nešto na, malte ne ispadne jednako teško kao promeniti ga na republičkom nivou, dok smo mi zapravo htjeli da zastupamo lokalno i da podržimo da prosto Niš bude inicijator da tako nešto. Drago mi je da smo u institucijama sistema našli dovoljno podrške i dovoljno sluha da tu temu zaista guramo zajednički. Tako da u tom nekom smislu jako, jako sam srećen i ponosan kao Nišlija što mogu da kažem da evo imamo sagovornike na ovoj temi.
Kažite mi, kako su bile reakcije vaših kolega u savetu? Kako su oni reagovali na ovu inicijativu mladih ljudi? Apsolutna podrška. Mi ćemo to imati zvanično sada, vrlo brzo, na zvaničnoj sednici, da ćemo, znači, usvojiti, i kad usvojimo to kao stav koji jednostavno, precizno, a ja se nadam da ćemo imati prisutnog kolegu koji će nam to izložiti, jer ipak je on profesionalac za taj deo i može najbolje da obrazloži, da ćemo iza toga pozvati i Savet za obrazovanje da se i on izjasni i da to stvarno bude, kao što je rečeno, prava niška inicijativa u korist naše dece, u korist, dakle, napretka ove zemlje i budućnosti ove zemlje, i da to onda uputimo Ministarstvu obrazovanja kao jedan predlog zvanični lokalne samouprave, ali njenih saveta. Znači, to ipak predstavlja savet i predstavljaju građane. Prema tome, da to stvarno bude, da li je peticija, da li su saveti, za mene sve jedno. Jer apsolutno to mora da pokrene u ministarstvu ljude koji se time bave i koji treba da prošire proceduru, dakle, koju treba da predvide u programu školskom. Znači, vi ćete se lično zalagati da se to zaista ostvari? Apsolutno. Dobro, hvala vam. Možemo sada malo da pričamo i o tome sa kojim problemima se suočavaju deca. Malopre smo malo dotakli tu temu, da su ona stigmatizovana, odbačena od druge dece. Kako se to manifestuje? Da li ste imali vi kao nastavnik neki problem konkretan ili primer sa decom koja se sa tim suočavaju? Pa znate kako, deca na tom uzrastu još uvek su na neki način amoralna. To učimo iz pedagoške psihologije. S druge strane, deca su vrlo direktna i znaju da budu vrlo surova. Kada vide bilo kakvu različitost, ta različitost je nešto u što treba odmah ukazati prstom, i onda se na neki način svi, a nove generacije više nego ranije, čini mi se, se boje da budu različiti na bilo kakav način. S druge strane, ono što sam ja čuo od dece koje su imali ili imaju disleksiju i koje su uspeli u životu, da kažem, i da upišu studije i da se zaposle i sve, kažu, ti nemaš, to je nekako toliko interni proces kako ti čitaš, da ti živiš ceo život misleći da svi zapravo tako čitaju. Da li smo mi ikad razmišljali kako naš mozak zapravo sada percipira ovu rečenicu? Otkud ja znam da vi čitate, da vaš mozak to drugačije doživljava? Ja nekako generalizujem i mislim da svi vidimo isto, a zapravo možda ja jedini tako čitam. I to je onaj razlog zašto se, pošto se o tome i ne govori, pošto se o tome i ne misli, i onda na neki način to ostaje unutar glave deteta, koje onda vidi povratnu informaciju okoline. I ako mu onda roditelji kažu, ma ti ništa nisi vežbao, ili ti si glup, ili ti ne obraćaš dovoljno pažnje, ili prosto ti nije stalo, onda dete u jednom trenutku to prihvati i kaže, pa da, možda ja stvarno sam glup, možda, eto, meni to čitanje ne ide. Recimo, engleska je pravila statistike veliki deo onoga što oni internacionalno zovu dropout rate. To su ona deca koja su odustala od škole u jednom trenutku. Veliki deo njih je zapravo, upravo dolazi iz ove tri kategorije. Disleksije, diskalkulije i disgrafije. Opet kažem, to su deca sa velikim inteligencijskim potencijalom, i onda kada su radili, čak se i njihov MUP uključio, pa su shvatili da veliki broj delikvencije i zapravo uličnih mafija ima veliki broj osoba sa disleksijom, što pokazuje da je njih na neki način obrazovni sistem ostavio, ali da su oni svoju inteligenciju onda kanalisali na drugi način. Mi nekako želimo da se to ne desi, jer imajte u vidu još jednu stvar. Dete će se snaći prvi, drugi, treći, četvrti razred. Uz veliku podršku roditelja i možda razrednog starešinu koji ima razumevanja, možda će ono završiti peti, šesti, sedmi i osmi. On će doći prijemni ispit, završni ispit, koji je jedan papir teksta, koji ti moraš da pročitaš, razumeš i odgovoriš, a od toga zavisi da li ćeš upisati željenu srednju školu. To je naš trenutni sistem. Ako ne prepoznamo disleksiju, mi ne možemo da damo specijalizovani test, na što da deca imaju pravo po našem zakonu, nemamo pravo da mu dodelimo asistenta koji bi mu samo pročitao ta pitanja. Tako da on, da prevaziđemo taj deo čitanja kao problem, i onda činite da zapravo cela ta grupa, a 10%, evo, pošto to nekako delo kao malo, moglo da bude i 70%, 10% je u prosečnom odeljenju od 30, to je 3 učenika. Znači, u svakom odeljenju po 3 su na spektru disleksije. I vi onda shvatite da jedan veliki broj njih zapravo je stavljen u jednu situaciju koja je nefer prema njima. Koliko je tu krivac neznanje i nastavnika i profesora,
i drugih, da se o tome uopšte ne govori kao problem? Pa ovako, mislim, iz struke gledano, iako IOP postoji već neko vreme, iako bi to trebalo da je opšte poznato, obuke koje IOP podrazumeva nisu obavezna stvar za nastavnike. Dakle, moj je izbor da li ću se ja usmeravati na probleme sa inkluzijom ili ne, pa samim tim ja recimo mogu da budem profesor jezika ili učitelj koji nema tako nešto u svom CV-u. S druge strane, ja mogu da kažem iz svog iskustva, završio sam srpski jezik, književnost i opštu lingvistiku u Beogradu, da nije bilo dovoljno reči na pedagoškim predmetima, na metodičkim predmetima, niti o samom poremećaju, niti o tome kako pristupiti toj deci. Jednostavno, mi kao društvo smo sada uočili taj problem. Ne treba se sada, kako kaže moj menjak glumac, bičevati špaketama, ali ajde da probamo da uradimo nešto što će da nas pomeri korak napred. I ja verujem da zaista taj put nije dalek ako se svi složimo da je tema značajna. Ono što sam ja video na toj konferenciji u Engleskoj je da oni najnormalnije imaju olovku koja skenira tekst veličine, bilo koje veličine fonta, i čita direktno u slušalice bilo koji tekst. Ako pogledamo malo šire, ta olovka onda pomaže i slabovidima i osobama, zaista velikom broju ljudi. Ja kad sam razgovarao sa ljudima koji su recimo to osmislili, oni su rekli ubaciti jedan novi jezik na ovih 6, to je mjesec dana posla. Znači, prosto postoje različite rešenja, neka mogu da se primene vrlo lako, ali prva stvar je dijagnostika. To lekari znaju mnogo bolje od mene. Znači, naprosto ja kao roditelj očekujem da mi neko kaže tvoje dete ima blagu krivu kičmu. Ili možda treba da ga odvedeš na test i da dobije naočare. To je ono što ja očekujem kao povratnu informaciju. A onda ćemo da vidimo šta treba. Postoje naravno i u Nišu i u celoj Srbiji ljudi koji se bave i krivom kičmom i ispravljanjem vida, pa na kraju krajeva i tom disleksijom. Jasno. Da li vi znate za možda neke iskustva iz inostranstva, kako je to tamo rešeno? Ali možemo na nešto da se ugledam? Nažalost, u medicini nema mnogo podataka o tome. Mm-hmm. Medicina je okrenuta kliničkoj, pre svega. Ja uvek kritikujem to, pa govorim, a gde je preventiva? Jer ovo spada u preventivu. Da. I malo je podataka, malo je onoga čime se bave lekari, na primjer pedijatri, jer bi za njih to bilo najvažnije, jel? Za razliku od drugih kliničara. A malo ima podataka kod psihologa. Znači, psiholozi imaju više mogućnosti da se time pozabave. Ali ja bih, međutim, nešto drugo postavio kao pitanje. Naši obrazovni radnici, znači, od učitelja do nastavnika, profesora, moraju da imaju ovu informaciju. Moraju da imaju informaciju o ranom dijagnostikovanju i načinu, kako bi mi to rekli, medicini lečenja, odnosno kako to uraditi na najbolji mogući način da tu decu ne ispustimo. Vidite ovaj podatak iz Engleske, koji inače ima u literaturi, gde je stvarno odu u pogrešan pravac, u kriminal, pritisnuti time što nisu uspjeli u školi ili što je nešto što nije prepoznato, onemogućilo da dobro uče, da dobro savladaju, oni odlaze u kriminal. To je jedna od stvari koja ne opravdava kriminal, ali u svakom slučaju mora se razmišljati o tome. Znači, treba i obrazovati i ono što kažu edukovati i edukatore. To znači treba i nastavnike, učitelje, da tako kažem, obrazovati time kako će kod svoje dece kojima, da kažem, rade, s kojom su oni u najbližem onom. Znate, ja najviše pamtim svog učitelja iz detinjstva. Normalno, pored svojih roditelja. Najviše pamtim svog učitelja. I uvek mi učitelj pred, ono što kažu, pred očima, šta je on radi u određenim stvarima. Ako je on imao onaj normalan, urođeni osjećaj. Znate, nije on mogao da bude tako obrazovan kako bi mi danas mogli da imamo obrazovane učitelje ili nastavnike, ali ima urođen osjećaj šta sa decom treba da radi. Kako će da im stvara utisak o pravom svetu, o svetu demokratije, o svetu nekom, da tako kažem, uspešnom i tako dalje, poštovanja, vrednosti, što je vrlo važno. E, ovde sad možemo, dakle, da nadomestimo to što su oni možda prirodnim jednim, da kažemo, nadarenošću radili, da to nadomestimo sa jednim organizovanim radom. I zato ja ovu inicijativu, evo, još jednom ću da pohvalim, izuzetno, i da praktično možemo uraditi mnogo. Vidite, mi već imamo postupak u obrazovanju, to ko lekar pratim, jel?
da deca sa određenim problemima koje imaju bilo kojih drugih bolesti, drugih situacija, se u škole uvode. To je bilo teško. To je vrlo bilo teško. Teško ne samo za decu. I upravo je kolega koji kaže da deca teško primaju nešto što je različito. To nije njihova karakteristika. Pa oni su to naučili od odraslih. Ni odrasli ne vole da vide pred sobom neko ko je drugačiji ili nešto drugačije misli. Da ne pričam u politici, nego uopšte. Dakle, znači, moramo da budemo svesni da smo to počeli da radimo, ali to je tek početak. Znate, sad pričamo najviše o autizmu. Evo, neki dan smo imali dan borbe protiv autizma. Moramo da im stvorimo uslove da se ta deca socijalizuju također, da i njima se da šansa za jedan dobar, lep život. A da ne pričamo o onima koji imaju mnogo manje problema od njih i kojih već ima u školama. Ja imam tako jedno iskustvo, na primjer, kod mog unuka u odeljenju, jednom dečko koji je izuzetno sad dobar, koga su oni lepo primili. Znači, ne zavisi samo od toga koliko ste radili kao roditelj ili učitelj sa njim, nego i da ga prihvate ostala deca. Da ostala deca shvate da je to sastavni deo života, da u životu sve nije idealno. Kako bi to u Andersenovim bajkama bilo, jel? Da je sve to nekako ipak život ima svoje lepe i loše strane. I da ih to čeka nadalje kako odrastaju, da će ih imati sve više tih sudara, dilema i sudara sa onim što predstavlja život sa svim njegovim i lepim i lošim stranama. Kada verujete da bi ovaj test mogao da se uvede? Ta procedura koliko bi dugo još mogla da traje? Kada imate neko predviđanje godinu kada bi to moglo da se desi? Nažalost, savjet je samo savjet. Dakle, savjet kojim ja trenutno rukovodim ima ulogu da savjetuje, da predlaže, da taj skup od nas 20 i nešto ljudi koji su iz određenih oblasti pokuše da predlože, da pre svega da u zdravstvenom sistemu, a to verujem da isto i u drugim savjetima. Znači, kad bi ja odlučio o tome, ja bih to uveo sutra. Ali ima procedura koja je uvek malo birokratizovana. Ali ja se nadam da inicijativa koja ovako ide i koju su stvarno izuzetno lepo pokrenuli, i koji ćemo mi podržati i nadam se i Savet za obrazovanje, on još više, jer to je praktično najviše njihov deo, da će ta inicijativa ipak da bude u ministarstvu tako brzo hvaćena i prihvaćena i da ubedimo i naše kolege iz Beograda, Novog Sada, Kragujevca, drugih gradova, da je to nešto što je neophodno. I ne verujem da će neko imati protiv, pazite, da ima neki razlog zbog čega. Nećemo valjda imati onu situaciju koju se ja ne volim da sećam sa logopedima u domu zdravlja. Znate, kad su logopedi bili u domu zdravlja i počeli da rade, to je bilo izuzetno lepo prihvaćeno od roditelja, od dece, a onda se neka birokratizovana struktura našla. A da li je to akreditovano? A da li je to sertifikovano? A da li je to po programima? Nadamo se da ćemo... Ja poštujem zakon. Da, pazite, ja sam za poštovanje zakona. Ali dajte, nemojte da pravimo prepreke tamo gde ih nema potrebe da bude. Dakle, ako to rade profesionalci koji su za to obrazovani, nadareni za to da rade, ako to rade po proceduri koja je usvojena i zna se da se primenjuje u tom razvijenom svetu, zašto bi se stavljali neke prepreke? Ja sam za to da se uvede što hitnije. Jasno. Milane, možemo samo za kraj da kažemo, da poručimo roditeljima šta oni mogu da urade dok to ne postane obavezan test? Da li mogu vama negde da se obrate? Naravno, znači mi imamo kontakt formu na sajtu herojiučedrugačije.rs, mi imamo stranicu na Facebooku takođe kojom upravljamo, komuniciramo i na taj način. Na kraju krajeva uvek nam možete pisati na mail office@nauči.me. Mi zapravo sarađujemo i sa još jednom nevladnom organizacijom Starija sestra u kojoj zapravo rade baš profesionalci koji se bave poremećajima u učenju, tako da ono što možemo da pomognemo jeste u ovom trenutku da podelimo tačne, relevantne informacije, da pomognemo da pojedinačno neko dete dobije testiranje, ali ono što mi trenutno radimo i zašto se zalažemo jeste da što pre dobijemo sistematsko rješenje, tako kažem. Hvala vam mnogo na gostovanju. Hvala vam. Zadovoljstvo. Gledali ste emisiju 15 plus 15 minuta. Moje ime je Jovana Adamović.